U prošloj sezoni ekipa je osvojila 98 bodova i ukupno imala 31 pobedu, 5 nerešenih i 1 poraz od 37 utakmica u Superligi Srbije, dok je u Evropi došla do osmine finala Lige konferencije. Ove godine treba podići stepenik više i dobru formu još više unaprediti u borbi za titulu. Kondicionom timu, pored Miše Filipovića i Aleksandra Tomića, pridružio se i profesor Predrag Božić. Moje mesto radno, da kažem, u prethodnih godina je Zavod za sport i medicinu sporta. Tamo vodim rukovodim centrom za motorička testiranja, gdje nam, da kažem, na godišnjem nivou dolaze svi naši najznačajniji reprezentativci Srbije. Vršimo lekarske preglede i motorička testiranja. Sa Elijom Stolicom se znam iz reprezentacije i tamo smo ostvarili jednu divnu saradnju. Poklopila su nam se neka razmišljanja i shvatili smo već tad da možemo da dobro sarađujemo. Da kažem, Partizan je bio neki logičan nastavak te saradnje. Nadam se da će biti uspješna, jer ovo sve do sada šta radimo ide u tom nekom smeru. U suštini, filozofija našeg neke pripreme, da kažem, jeste oslonjena na sam model igre koji šef stručnog štaba želi da igra u narednom periodu. Da kažem, i cijela fizička priprema je upravo, da kažem, naslonjena na to. Da kažem, 2 treninga kada radimo, u svakom smislu je, da kažem, neko opterećenje se gađa, da to ipak bude tako, da u nekom mikrociklusu oni imaju i dane kada se malo zamaraju, ali da izlaze iz tog nekog zamora. Naravno, te sve zanimljive igrice se daju da bi oni na lakši način sva ta opterećenja da kažem, prihvatili i odradili sve što im je zadato za taj dan. Naravno, te igrice i raznorazne zanimljive stvari i psihološki dosta mnogo utiču i da se lakše oporave i da mnogo srećnije i zadovoljnije dođu na svoj trening. A ovdje smo 10-ak dana, ovdje ćemo da odradimo taj neki bazični deo, međutim i sam pripremni period je kratak, 4 nedelje, kratko je. Već mora na samom startu da krene sa najspecifičnijim i sredstvima i metodima, jer i novi stil igre, da kažem, Slovica koji će da stvara, već zahteva već na samom startu i uvođenje mnogo nekih specifičnijih, da kažem, sredstava i metoda. Sad, utakmice, naravno, ovdje ćemo da odigramo 3 utakmice, to će, da kažem, biti isto, one su isto, kad je u fizički deo priprema isto stavljene kao udarni dani, tako da nadam se da će to sve da u narednom periodu optimalno svima bude prihvatljivo, da kažem. Filozofija je da se pripremamo tokom celog, da kažem, ne samo pripremnog perioda, nego tokom cele sezone prvenstva, da kažem. Znači, malo smo od nekog standardnog modela otišli smo malo od nekog standardnog modela gdje se neki treneri u pripremnom periodu koncentrišu velika opterećenja, velike zahteve i onda posle toga tokom sezone relaksiraju. Da kažem, mi ćemo ipak malo umerenije da krenemo. Mislim, krenuli smo već umerenije. Da kažem, i evropska takmičenja na sreću su, da kažem, pomerena tamo za avgust. Imaćemo vremena i kroz, da kažem, jul da se pripremimo dovoljno da bi adekvatno odgovorilo svim našim izazovima i zahtjevima u narednoj sezoni. Prvo, susreli smo se ovdje sa dosta nekih izazova za ovaj pripremni period. Prije svega, veći broj naših igrača je bio u reprezentativnim selekcijama. Neki se još nisu priključili, tek treba se priključi. Tako da i sam pripremni period je malo i u nekim delovima koliko je moguće to individualizovan. Da kažem, i za te mlade, da kažem, koji sada dosta dobro treniraju, da, oni imaju malo veći motiv kad dođu u prvi tim, da kažem, neki mladi se malo i, da kažem, u nekom delu svakako štede, iako oni bi možda i htjeli i mogli i više i sve ostalo. Međutim, prelazak iz juniora u seniorski fudbal je svakako jedan dodatni zahtjev i izazov koji mora, da kažemo, optimalno da se uvede, da ne bi posle toga bilo problema nekih.